U našem serijalu o tome kako razmišljaju birači u Srbiji danas razgovaramo sa mladim preduzetnicima. Šta oni očekuju od buduće vlasti i da li im se iko obraća kao biračima koje treba pridobiti, pitala ih je Ana Emić. Zamršene birokratske procedure, šetanje od vrata do vrata, ogromni troškovi. To su za mlade u Srbiji još uvek prve asocijacije na pokretanje sopstvenog biznisa, što pokazuju i rezultati najnovijeg istraživanja o preduzetničkoj svesti mladih. Generacije koje sada imaju između 15 i 30 godina, u narednih 8 godina bi trebalo da budu nosioci tog ekonomskog razvoja i ti koji će biti pokretači privatnog sektora, malih i srednjih preduzeća. I hteli smo da vidimo da li su te strategije zaista zasnovane na realnom opredeljenju mladih da se bave privatnim biznisom. Opredeljenje je jedno, realnost nešto sasvim drugo. 50% mladih u Srbiji, pokazuje istraživanje, nema nikakav posao. Njih 1200 iz 16 gradova i opština nema ni motivaciju, ni volju da se u bilo šta sami upuste. Očigledno nemaju sopstvenih sredstava. Znači, to je ključni problem. I drugi problem koji se istakao kao najkritičniji jeste nedostatak dovoljno znanja i dovoljno veština. Mogućnost da započnu posao ocenjuju pre kao ludost, nego kao hrabrost. Mi smo ipak pronašli one koji misle suprotno, možda jer su uspeli da ideje pretvore u biznis. Taj biznis sada više ne zavisi samo od njihove kreativnosti. Sa nama su podelili šta očekuju od političara, čemu se nadaju i kakva politika zaslužuje njihov glas. Kod Sare smo bili krajem prošle godine. Tada se njen biznis sa dekorisanjem tek zahuktavao. Sada, osim poslovnih odluka, treba da donese i političku. Kako da izabere one koji će joj omogućiti da radi bolje? Ipak, tu ne razmišlja kao preduzetnica. Moje glasanje se uopšte ne razlikuje od toga da li glasam kao mladi preduzetnik ili kao običan građanin. Moje mišljenje o politici, svakako te dve stvari moraju da budu spojene i ujednačene. To ne može da se razdvoji. Kao preduzetnica prepoznaje se u programima koje nude političke partije, pred izbore naročito. Kada upadnemo u tu predizbornu trku, onda su obećanja velika, onda se preduzetnicima obećava mnogo toga kao i običnim građanima koji se ne bave sopstvenim biznisom i jednostavno svi smo svedoci te neke vesele atmosfere gde sve, kada se kaže da će sve biti dobro i lepo, mada ne bude baš uvek tako. Kao i Sara, i Strahinja i Aleksandar mnogo su rizikovali. Ipak ubeđuju nas da je, kada je reč o sopstvenom biznisu, najveći rizik ne rizikovati uopšte. Strahinja ima firmu koja se bavi projektovanjem inteligentnih sistema za upravljanje, to jest pametnim objektima. Aleksandar se bavi zelenom ekonomijom, sakuplja opasan elektronski otpad. Postoje određeni programi, postoje sporadično se pojavljaju neke stvari koje služe za podršku malim biznisima i mladom preduzetništvu, ali još uvijek je to nedovoljno da bi se ljudi onako pomakli u nekom velikom broju. Kao što kažu reči jedne naše pesme, dve se u meni po više sile. Tako i ja kao privatno lice mogu da se nadam nečemu, da nekome ukažem poverenje što se tiče od političkih opcija, dok kao preduzetnik ne mogu sebi da priuštim taj luksus da se nadam. Naime, problem je u tome što preduzetnici šta god da rade, njih prate troškovi, bilo kakva akcija da se napravi, to košta. Zbog toga ja ne mogu kao preduzetnik da živim u nade, nego moram da se bavim određenim predviđanjem. Preduzetništvo je kao postavljanje algoritma, kažu. Postoje pravila, pravila i pravila. Sadašnje političke opcije ne daju im prostora za takvu vrstu sigurnosti. Imali smo u prošle godine ministar poljoprivrede obeća seljacima određenu garantovanu cenu otkupnu. Ljudi uzmu kredite, zaduže se, krenu u sve to i posle toga kad treba da naplate, država kaže puj pike ne važi. Ono što bih ja voleo da vidim jeste da se pojave ljudi koji imaju energiju, broj jedan, ljudi koji imaju ideju kako da pokrenu mlade ljude. Ne veruju da njihov glas može nešto krupno da promeni, jer misle da su političarima nebitni. Broj preduzetnika u Srbiji je relativno velik, broj mladih preduzetnika u Srbiji nije toliko velik.
i prosto nisam siguran da li smo mi toliko interesantni političkim partijama. Kogod se bavi preduzetništvom, taj je navikao u suštini da sve što zavisi od njega, to mora da odradi besprekorno. Ono što zavisi od drugih, prema tome se prilagođava jednostavno. Tako da je i to neko poslovno okruženje i to je po meni praktično najveći posao države, da napravi to okruženje tako da bude, da je ono primamljivo za kapital. Tom opisu tek poneko odgovara. Pre svega to mora da bude stručan čovek, a to znači da bude prava osoba na pravom mestu. Nama fali taj princip odgovornosti. Jer je veliki problem što kod političara oni kada nešto kažu i to ne urade, praktično niko ne snosi odgovornost, dok kod preduzetnika je situacija sasvim obrnuta. Ako on promaši u svojim predviđanjima, njega to može skupo da košta čak i bankrota. Na vlasti u naredne 4 godine žele da vide one koji nerado obećavaju, a realno ispunjavaju. Od države traže više pomoći u prvih nekoliko godina biznisa i manje poreze, barem dok su i oni mali. Daće glas političaru sa iskustvom, onom ko se razume u preduzetničke trikove i sa kojim će te trikove uvežbavati zajedno, umjesto da se on vežba na njih.